Dobroveče, ja sam Vladimir Veljković, a vi pratite poslednju ovogodišnju emisiju Oni kažu. Siguran sam da će ova 2020. godina ostati zapamćena kao jedna od najčudnijih i najtežih godina ne samo u Srpskoj, već i u svetskoj istoriji, s obzirom da prvi put od 1920. godine svet se, posle tačno 100 godina, susreo sa jednom velikom i ozbiljnom bolešću koja je pogodila čitavu planetu. Srbija, naravno, nije bila izuzeta od ovih dešavanja, ali u Srbiji se dešavalo još puno toga. Da vas podsjetim, ove godine imali smo i republičke i lokalne izbore, a ovo su samo neke od tema za razgovor i presne godine sa vašim i mojim gostom, gradonačelnikom Vladanom Vasićem. Pre svega hvala vam na vremenu koje ste izvojili za gledalce televizije Piratu. Hvala i vama i dobroveče i nadam da se da svi koji nas gledaju da su pre svega zdravi. Da, naravno, to pre svega želimo i u ime televizije Pirot. Puno godina ste na čelu Pirota, dakle od 2003. godine dakle, ulazimo u 18. godinu. Je li ovo najteža godina tokom ovih vaših mandata? Najčudnije sigurno mm -hmm. jeste, zato što smo zaista u 2020. godinu ušli sa puno drugih ambicija, mm -hmm. ali nam je COVID potpuno skrenuo fokus, da tako kažem, sa dnevnih događaja i uopšte sa ličnih događaja u životu smo imali svi vjerojatno neke da. ambicije, a evo već punih devet meseci pričamo samo o COVID-u i ja se nadam da će zaista uh, početi kraj ove pandemije. Najmjerno mm -hmm. kažem pandemija, ne samo epidemije i jeste dosta kontraverzija oko te vakcine. Čini mi se da pre svega kod ljudi unosi kontraverza brzina izrade vakcine, ali ne zaboravimo da smo u 21. veku. Da. Da smo uopšte i zaboravili mm. i nismo se ni nadali da će doći do neke pandemije u 21. veku, a došlo je da je nauka dosta napredovala i da su naučnici prilagodili određene vakcine koje su razvijali za neke druge bolesti. Ovoj ja sam siguran da su vakcine ispravne i da je to zaista kraj, početak kraja pandemije. Kao što ste videli juče su se i prvi zvaničnici mm u Srbiji vakcinisali. Nadam se da će biti na raspolaganju i neke druge vakcine, kao što su Ruska i, i, i neke druge još Kineska, koje će, koje će naš, naša agencija za bezbednost lekova odobriti. I da se vratim ponovo na početak moje misli. Dakle, u 2020. godini smo imali neke druge ambicije, neke druge fokuse, onda nam je sve ovo poremetilo i nadam se da će 2021. biti normalna da će se normalizovati. Inače, jeste najčudnija godina u, uh -huh. u ovih 17-18 godina koliko sam ja grado da načal. Uh, ono što raduje rezultati koji stižu iz Zavoda za javno zdravlje kada je pirot u pitanju je to je nekako činjenica da je intenzitet u posljednjih par dana zaraženih na teritoriji pirota opada. Prošao je kao taj pik, ali još uvijek ima dosta obolih uh -huh. i još uvijek ima dosta pacijenata u našoj bolnici. I sad strahujemo od nove godine, od proslave nove uh -huh. godine. Ako bude velikih okupljanja, a bit će ih sigurno u, u privatnim stanovima, kućama, vikendicama, čujem da se na ovim oglasima a, izdaju vikendice, da je ogromna potražnja, uh -huh. ne samo u Pirotu, nego u čitovoj Srbiji. Onda će vjerojatno biti i neki pik uh -huh. desetak dana, maksimum pet do deset dana posle toga. I ako to prođe sa dobrim uh -huh. brojkama, mislim da ćemo već ući u zimu, odnosno u prvi početak 2021. godine sa malim brojkama, plus vakcina, plus mnogi ljudi koji su već prebolili, tako kažem, i mislim da će se znatno smanjiti broj ljudi koji seju taj virus mm -hmm. i da ćemo u proleće već ući normalno. Mislim, ja pričam ovako da, da, logički, zdravorazumski, mm -hmm. nisam lekar da, da govorim bukvalno sa sa testa sa sa da. te strane zdravstvene ali se nadam da je to tako. A, koliko je teško planirati u ovim uslovima? Dakle na prethodnoj sednici lokalnog parlamenta u ponedak nas očekuje poslednja sednica, zvanična radna sednica a, lokalnog parlamenta, ali na prethodnoj sednici usvojen je budžet. Koliko je teško sada u svim ovim uslovima planirati? Znamo da su, na primjer, za januar je nekada turistička organizacija morala da planira sajam Pirotske peglone kobasice. Za februar već Dom kulture sajam knjiga. Dakle, to su sve događaje sa puno ljudi i mislim da su promili samo u pitanju da oni mogu da budu održani u onom objemu kako su bili ranije. Sad u decembru smo bili navikli na, na dan, dan grada, na proslavu nove godine, na slave. Pa teško je planirati, pre svega uh, hvala odbornicima na razumevanju i uh, hvala Bogu da su ljudi zdravi pa nemamo problem sa kvorumom. Mnoge uh -huh. lokalne samouprave imaju probleme sa uh -huh. kvorumom uh, u smislu da su, da su ljudi bolesni i da, da ne da. mogu da dođu na sednicu. Uh, o tome sam razgovarao i sa ministerkom za lokalnu samopravu Marijom Obradović i mnoge samoprave su na granici da ne usvoje budžete pa dođu u privremeno finansiranje. Mi smo osvojili budžet, hvala Bogu. Nadam se da ćemo u ponedjak odraditi svečanu sednicu, radnu svečanu sednicu na normalan način sa punim kvorumom. Tu ćemo u nastavku radne obeležiti svečanu na najskromniji mogući način. Samo ćemo podeliti priznanja koje je komisija odredila da, da institucije i ljudi dobiju. I zahvaliti se naravno ljudima na, na, na radu u prethodnim godinu dana. Neće biti nikakvog drugog svečanog mm -hmm. oblika, svečana akademija i tako dalje. Neće biti gostiju. Neće biti gostiju, neće biti programa. Uh, planirati januar, ja mislim za da sve, svi događaji mm -hmm. koji su inače uobičajeni u januaru da se neće održati. Uh, e sad, da li će biti pirosko-kulturnog leta, to će govoriti brojke tokom uh, proleća i mm -hmm. početkom leta. Nadam se da će biti u kakvom obimu vidit ćemo. Mi smo budžet planirali... Uh, optimistično, za razliku od mnoge godine unazad gde smo išli čak i malo restriktivnije, nadajući se da će 2021. godina da se e, stabilizuje stanje sa epidemijom, da će krenuti ponova ekonomija na bazi očekivanja i e, srpske, i evropske i svetske ekonomije, na bazi ostvarenja, jer mi imamo zaista o, ozbiljno dobro ostvarenje budžeta za 2020. godinu. Biće 100, ako ne i neki procenat, čak više zato što smo i štedili i e, radili rebalans na dole, i da, a, a ostvarenje je dobro. Imamo pristojan novčani iznos na računu, tako da se ne bojimo ni za januar, ni za februar, ni za mart. E, dakle, ulazimo što se tiče gradske uprave i budžeta, ako to uopšte ljudi brinu u Pirutu, mm -hmm. a ne brinu jer sve ide po starom i po ubičajenom nekom dobrom scenariju, znači spremni smo za 2021. godinu. Uh, ja samo na nekim kolegijama javnog prezesa pitam šta mislite ljudi da dan nemamo grejanje ili da dan nemamo vode u pirutu, mm -hmm. a može da se desi da. Ispodne nej sistema ili ne znam zbog bolesti dva ložača i mi već imamo problem sa to planom. Koliko bi tek ljudi onda videli kakav je problem na opštem nivou ta pandemija. Na svu sreću kod nas su i radijatori topri, topli, Pirot je čist grad i Pirot je okolina, nemamo problema sa zdravom pijećom vodom, imamo je dovoljne količinama, iako me direktor Vodovodeć nekoliko meseci upozorava da ako se nastavi ovakva sezona bez padavina, dakle bez kiše, da. bez snega, da će možda biti neka mala opasnost za proleće, pa se čisto nadamo da će i, da će i sneg konačno da padne, jer nekoliko sezona nemamo padavina, a uopšte o tome ne razmišljamo. Naravno, mm. obični ljudi koji odvrnu slavinu i ne treba da razmišljaju o tome. Ja samo kažem, mm sa čim se mi se očuvamo kad, kad je u pitanju što ste vi rekli planiranje, dakle mm -hmm. to treba da planiramo, pa zbog toga radimo i nove istražne radove vezano za sarlah, vezano za vodoizvorišta koje trenutno imamo, mm -hmm. da pratimo ih naravno kakvo im je izdašnost i tako dalje i tako dalje. Pripremamo se za te loše scenarije, ali volimo da se naravno ne dese. Ne sad pomenuli ste to da druge lokalne samouprave imaju problemi sa kvorumom. Zaista znam da je nezahvalno upoređivati u čitavoj ovoj situaciji šta se sve dešavalo, ali kada bi upoređivali kako je Pirot reagovao tokom ove COVID epidemije u odnosu na druge lokalne samouprave. pričalo se stalno o tom famoznom uvođenju vanredne situacije. Vi ste o tome odgovarali i pojedinim odbornicima na prethodnoj sednici i da ste vi bili. Doktor Ilić je o tome pričao. Sada kada bi upoređivali kako je sve to izgledalo kod nas sa drugim nekim lokalnim samoupravama, kako vam se čini? Pa ne bih ja upoređivao nas i druge lokalne samouprave, ja bih cenio naš rad. Ja mm -hmm. mislim da smo mi i u proleće ove godine kada nismo ni znali šta je to COVID, kakve su mm -hmm. razmere te pandemije, kako reagoviti, kad su svi bili uplašeni zbog mm -hmm. toga i na kraju Srbije je uvela vadredno stanje u jednom trenutku, stvarno ne znaš sa čim se suočavaš, da smo i tada i sad u ovom letnjem i jesenjem talasu dobro reagovali. Ja sam uvek govorio da svako treba da radi svoj posao vi iz medija da informišete, a ne da se mešate u zdravstvo. Mi iz lokalne samuprave da vodimo u vanrednu situaciju, to znači da grad ima, kao što sam sad rekao mm. pre dva minuta, i vodu, Vod, grejanje. i grejanje, i da je čist, da do svakog čoveka koji je ugrožen na bilo mm -hmm. koji način dopremo da mu donesemo lekove, hranu, ako je potrebno da ga zbrinemo, a zdravstvo treba da vodi zdravstveni sistem. Ne mogu ja da upravljam zdravstvenim sistemom s druge strane sam uvek zastupao stav da ne treba da unosimo ni strah ni paniku jer je ona zaista opasna i kada uh, ljudima ovlada strah i panika, onda oni donese, donesu pogrešne odluke ishitrine odluke dakle u teškim situacijama zaista treba biti pribran i ako cenimo ako ja mogu mm -hmm. da cenim naš rad štaba za vazne situacije i uopšte lokalnog rukovodstva i svih onih pratitih institucija tokom pandemije koja traje od marta evo do... Da, do sada, mislim da ako nismo odlični, bar smo prelazno ocenu dobili i da smo dobro vodili grad. Na kraju to govore и ono što smo rekli na početku emisije, brojke koje polako mm -hmm. padaju. A e, sada, koliko je, evo podločimo neku crtu na kraju ove godine, koliko je ovo bio zapravo udar javna preduzeća? direktor komunalca je imao u jednom trenutku ozbiljne žalbe da ima veliki broj ljudi koji su zaraženi kod njega u firmi da to drastično otežava rad i samu naplatu ali i čišćenje grada. Sa druge strane imali smo meseci po dana skoro dva da ne rade velike kompanije u našem gradu, manji priliv sredstava. Sada kada podučimo crtu, oči neka od javnih preduzeća uči sa minusom i kako ste tu zadovoljni. Na svu sreću Opet ćemo završiti godinu tako što su nam javna proizveća pozitivna, likvidna, nema većih dugovanja, a takav je budžet. Budžet je još bolji. Dakle, naravno da je ovo ostavilo trag na naplatu i kod vodovoda, jer onaj mesec i po dana koji mm -hmm je prošao da privreda nije radila, ne možete da naplatite, jer jednostavno ta voda nije ni potrošena. Da, da. I onda imate manjak u budžetu vodovoda, ali sa druge strane smo napravili neke druge uštede ili neke poslove odložili. Neke veće investicije nismo odlagali, to je sve rađeno. Ako bi gledali kakva je građevinska sezona, mm -hmm. mogli bi da kažemo da je normalna građevinska sezona i čak uspešna, jer su i sva javna proizveća ostvarila svoje planove i mi smo ostvarili kroz građevinsku sezonu sve svoje planove koje smo zacrtali. Dakle, nema ničega što, što smo ovo, odložili. Imao sam neke primetbe čak iz nekih e, drugih medija. Kao kritike odložili smo e, izgradnju trena sa veštačkom travom. Pa odložili smo zbog toga što u tom momentu nismo potpisali ugovor bili. Uh -huh. Ne možemo da radimo nešto i da raspišemo javnu nabavku, a da nismo bili potpisali ugovor sa evropskim partnerom koji je financijer toga onog trenutka kad smo potpisali ugovor, onda smo taj projekat stavili u budžet za 2021. godinu. I znači, jednu drugu investiciju nismo odložili. Ali e, sreće je da su naša javna prezvedeća dobro pripremljena u svakom smislu te reči i kadrovski i finansijski i prošli smo kroz ovu krizu, mm -hmm. čak smo i naučili nešto kroz nju. Vidim da druga javna prezvedeća u drugim lokalnim samopravama, Boga mi, imaju dosta problema u svakom smislu te reči. Evo, decembar mesec je, a na prošlom kolegijumu direktor javnih proizvedića me direktor Toplane rekao da su sve račune za gas, za dopremu gasa plate, plaćeni mm -hmm. i da su, da su platili. Dakle, možda ćemo nešto kasniti sa plaćanjem u januara, to isto nikad nije bilo. Naravno što kad je bio mazut, kada smo imali od strane NISA prosto uslove plaćanja da morate amasno da plaćate, to su bili veliki problemi. I to je još jedan dokaz da treba ići u susred situacije. Da nismo prešli na gas, imali bi ogromne probleme sa mazutom. Mm -hmm sa dopremom mazuta, drugo ukinuti je onaj e, nisko e, e, sumporni gas, sada je, odnosno, uveden je neki, e, uvedena je neki mazut sa manjim sumporom koji je dosta skuplji, dakle imali bi grdnih mm -hmm. problema. Ovde smo e, pogodili i sa zaštitom životne sredine, jer ispitivanja pokazuju da nema ni gareži, nema ni čađa, mm -hmm. nema sumpora u vazduhu, nema onih azotnih oksida. Dakle, ono što vidite, to je malte ne ugljen dioksid i vodena para što izlazi iz dimljaka toplane s druge strane gas je stabilniji po ceni i čak niži po ceni. Tako da, da je to još jedan, da kažem, potvrda da kad nešto ispravno, ispravno planirate, idete u susred situaciji onda budete spremni za situaciju. Tako i sada u Vodovodu radimo nova izvorišta kao što je Sarlah, radimo potvrdu starih izvorišta da bi se pripremili za eventualno dugoročni sušni period. Ne možete da znate šta nas čeka. Tako da pirot neće imati problema ni sa vodom druga javna prozeća to koza dobrorade i to je sreća za, za Pirot i lokalnu samoupravu u Pirotu. Po povenuli ste dimne tu plane. To se sada se puno priča o tome zapravo zagađenje životne o, sredine na susretcu. Imamo jednog velikog investitora u Pirotu, to je naravno Michelin sa kompanijom Tiger Tires, Tiger AD je krenuo mnogo bolje da radi nego onaj prethodni a, period kada je zagađenje u Pirotu u, u pitanju. Kakve to Mi imamo sigurno zagađenje kad je Pirot u pitanju, pre svega zbog individualnih ložišta i to individualnih ložišta koje koriste loš ogrev, da tako mm -hmm. kažem, ili su drva nedovoljno suva, sirova ili čak ugalj, ali to u ovom trenutku ne možete lako promeniti. Da. Također, Tigar Tires je ogroman potrošač lignita i uglja, ali ne možemo ih kriviti jer gasovod nije, nije došao do njih, a oni su izuzetno veliki potrošači da bi prešli kao mi u to plani na to takozvano ostavsko snabdevanje gasa kad dolaze kamioni. I u njihovom planu jeste da sigurno znam da na planu čitave kompanije, sam skoro čuo, mada su to daleke brojke, ali na planu čitave kompanije kad je mi šelim globalno u pitanju, govorimo Svih, svim njegovim, njegovim fabrikama u celom svetu do, do 2050. imaju nultu emisiju. Ja mislim da će to u mnogo pre, ali da će to značajno uticati na smanjenje zagadjenosti. Mi imamo problem sa tim smogom i PM česticama i mi smo, mi to nećemo da krijemo, znači normalno da postoji. E, radit ćemo na tome da smanjujemo Mm -hmm. kako je god moguće, šta smo mi uradili po tom pitanju. Prvo ćemo postaviti automatsku stanicu za merenje kvaliteta vazduha. Ona će biti negde kod tehničke škole u onom novoformiranom mm -hmm. malom parku pre a, igrališta za, za košarku. I svi ljudi će moći da znaju kad u kom a, momentu kolika je prisutna zagađenost mm -hmm. sa tim PM česticama. Zbog čega je to bitno? Pa bitno je, na primjer, zamislite majku sa malim detetom da je krenula na kej keji da, da udahne svež vazduh, a koncentracija da. je velika. Odložit će šetnju, neće taj dan da šeta. Dakle, bar ćemo na taj način zaštititi ljude, s druge uh -huh. strane nećemo to da krijemo. Drugo, radimo na tome da javne ustanove pređu na centralno grejanje, što je jedini za sada lek protiv uh -huh. zagađenosti vazduha, tako da smo neke škole priključili na grejanje. Drugo, to javno privatno partnerstvo u školama nam je tokođe pomoglo. To su sve sitne stvari, uh -huh. ali ipak pomažu. Uh, prešli smo sa uh, mazuta koji je kažem, i ekološki nije dobar, i ložulja koji je još gori u nekim školama na biomasu, što je okej. Okay. Sada radimo projekat za priključenje pedagoške akademije i srednje stručne škole na centralno grejanje. Te dve velike škole mm -hmm. još uvijek se greju na ugalji i drva, verovali ili ne, ali to ćemo prebaciti I tu imamo malo sukob nadležnosti jer pedagoška akademija nije u našoj mm -hmm. nadležnosti, ali nekako ćemo to da rešimo zajedno sa srednjom stručnom. Vrtiće takođe prebacujemo na centralno grejanje i sledeće godine akciju da u onom delu Tigrovog naselja kod železniškog mosta gde postoji infrastruktura pokušamo i da te individualne kuće prebacimo na centralno grejanje. Da vidimo da, mo, da li možemo to mi da sufinansiramo, da im bude što je moguće a, jeftini priključak na centralno grejanje. Sa druge strane još radimo energetsku efikasnost što takođe je dobra stvar kad vi Kad vi dakle imate objekat koji je veća energetska efikasnost i manje trošite fosilna goriva, u 2021. godini ćemo imati budžetski fond gde ćemo i privatne kuće moći da sufinansiramo što se tiče energetske efikasnosti I to je jedan set mera koji će u, između ostalog pomoći i u borbi protiv zagađenosti vazduha. Poseban set mera koje bi država trebala da radi, to zaista mi ne možemo, jesu automobili. Mhm. Uh -huh koji su prisutni tu i, i leti i zimi, ali zimi je to još više izraženo jer su još više voze, jer su onda u, u sinergiji sa ovim mm -hmm. što pričamo individualno ložište i tako dalje. A, kad pričamo već o ekologiji, tokom ove nedelje naš gost bio i Vladimir Ilić, direktor Tigra, ali i izvršni direktor a, Pirotske slobodne zone, on je pričao i o toj nekoj ideji a, da se stara deponija potpuno uništi kako bi moglo da se omogući dodatno proširenje Pirotske a, slobodne zone. Ali postoje ta neka sredstva s obzirom da je i lokalna samuprava a, jedan od deoničara u, u slobodnoj zoni? Stara deponija, svi znamo gde je, na nestećnom mestu izabrana pre više decenija pored reke u industrijskoj zoni mi bi volili da je nema jer bi dobili nekih 3-4 hektara upotrebljivog zemljišta mm -hmm. za industriju. Međutim, mi smo zajedno sa Ministarstvom zaštu životne sredine dobili novac za izradu projektne dokumentacije za sanaciju postojećeg smetlišta. Razređivali smo dva koncepta. Jeste, mm -hmm. Jedan koncept je uklanjanje postojeće deponije. Drugi, drugi koncept jeste sanacija i rekultivacija ove deponije. Koncept uklanjanja je preskup, gde ukloniti, mm -hmm. pre svega gde ukloniti. Znači, ako bi to uklonili, ne znam koliko tamo, hiljada metara kubnih i tona otpada ima, onda bi verovatno deponiju postojuću regionalnu zatrpali otpada, ne bi imali gde postojeće smeci. Tako da je najverovatnije, da ćemo ići skoro da da se ne izražavam baš u procentima alajde mm -hmm. to da kažem 90% ćemo ići u sanaciju i rekultivaciju postojeće deponije a to znači da ćemo jugoistočni deo deo deponije a, smanjiti i povećati možda visinu postojeće da tu omogućimo negde hektar do hektar i po slobodnog zemljišta da po svim pravilima rekultivišemo deponiju to znači da je da da metan koji se stvorio tokom Hmm. sazrevanja materijala u deponiji nekako iskoristimo, da li da ga spalimo, hmm. da li da, da u, to ćemo već vidjeti, ali da, da sklonimo metan koji koji vremenom postaje opasnost da eksplodira deponija, što se da, da, događa, a da na vrhu deponije stvorimo jedan ozbiljan plato od hektar i po do dva za saniranje i odlaganje građevinskog materijala. Jer vi ako se šetate okolinom Pirota možete da vidite mnogo šuta i građanskog materijala gde ljudi izbacuju, gde no. god stignu. I ja se ljutim uvek na njih, a s druge strane pitam, a, a gde bi mogli? Znači, moramo da stvorimo deponiju građevinskog materijala i da kroz izdavanja građevinske dozvole uvrstimo u proceduru da ne možete da dobijete građevinsku dozvolu ako sa deponijom ne potpišete ugovorom da ćete stari građevinski materijal prilikom rušenja kuće ili prilikom, prilikom izradnja kuće, ono što se stvori kao građevinski otpad, da to ne deponujete na, na tu deponiju hrađevičkog materijala. Tako da bi trebalo da dobijemo dva u jednom. I sad razgovaramo sa, sa Ministarstvom zaštitu životne sredine da u plan za 2021. godinu uvrsti bar delimično saniranje naše postojeće deponije. Inače, mi u oblasti zaštite životne sredine imamo dosta projekata. Najvažniji projekat koji očekujemo 2021. godinu jeste izgradnja postojevanja za prišljavanje otpadnih voda to je negde 14 miliona eura minimum jer ćemo deo novca iskoristiti i za sanaciju glavno vodovoda, vodovodne cevi od kaptaže Krupac do Pirota. Mm -hmm. Deo para ćemo iskoristiti za saniranje kanalizacione mreže po Pirotu uopšte. Jer pazite, mi kanalizacionu mrežu ne vidimo, ona je na dubini 3-4 m, mm -hmm. ali čak i ona je porozna. Deo kanalizacione отпадних mm вода, -hmm. e, ovaj, otpadnih voda curi kroz kanalizaciju na da. mrežu u okolnu sredinu. Znači, mm -hmm. to treba sanirati. E, treba mnogo toga uraditi da bi postrojenje koje se izgradilo bude da bude onako svrsishodno u i da radi u potpunoj funkciji. Tako. Drugo, razmišljamo šta sa muljem. Njega treba da odložimo na našu deponiju, ali mi smo predložili da ono ide u kompostanu, pa smo tako napravili i projekat kompostane, a to znači da kada dođe primarna i sekundarna selekcija, ne deponujete sav otpad u regionalnu deponiju, nego da bio razgradivi otpad odlažete u kompostanu, a da onda za izvestni period, 2-3 meseca, imate džubrivo koje se koristi u poljoprivredu. Čitav taj set mnogo košta, uh -huh. to je više desetine miliona eura, ali je to jedini pravi put. Iako dobijemo novaca, ja se nadam da hoćemo od KFE-a za postrojenje za zapošljavanje otpadnih voda, rešili smo jedan deo priče, od ministarstva za saniranje postojeće deponije i za izgradnju, na primjer, kompostane, to je drugi deo priče, već u mnogo čemu, u mnogo tome smo mm -hmm. već zaokružili taj proces. A, a sada kada pričamo o čitavoj toj slici Pirota, naravno da će svi kada pričaju o ekoloziji, o ekologiji, a, reći da je to velika šansa i za neki taj selski turizam. To je čitavo ovo leto pokazalo s obzirom na zaista neverovatan broj turista koji su bili tokom leta u našem gradu, granice su bile zatvorene. Sa druge strane, nije bilo onih standardnih turista, kako ih nazivamo iz Bugarske tokom ovog leta. Sada kada se podloči ta neka crta, možemo li da kažemo da je Pirot bio na nuli po toj nekoj poseti ili je to ipak neki minus, obzirom da su ovi gosti iz Bugarske dolazili praktično svakog vikenda? A mi smo imali na sreću 2020. peglan sajam, peglan mm -hmm. kovasca i, i najuspešniji sajam, da, da. jer je on bio pre početka pandemije, negde desetak hiljada posetioca. I da se tako nastavilo, mi bi ovu godinu proglasili za najuspešniju turističku godinu u čitavih poslednjih par decenija. Međutim, presekla nas je ova korona i tamo mart, april, maj, pa i jun je bilo potpuno zatišje. Onda je bila ponovo pozitivna ta eksplozija turista domaćih u toku jula, avgusta i septembra. Mm -hmm. Svi ugostiteljski kapaciteti su dobro radili baš što se tiče restorana i ishrane i naravno seoski turizam i poseta je bila nešto što nismo očekivali ni mi. Sigurno će tako biti 2021. godina. Ono što nije dobro jeste bio prekid dolaska turista iz Bugarske i već u krajem oktobra i novembra su ponovo svi ugostiteljski kapaciteti i što se tiče smeštaja, spavanja, što se tiče ishrane jednostavno vapili za gostima onda je uvedeno i ovo novo radno vreme do 17 mm. časova. Naravno, sve to u svrhu zaštite zdravlja, mm. ali kad pogledate sa stanovišta nekog restorana koji ima 4-5 konobara, on kaže šta da radim kad uh, bi ljudi počeli da dolaze tek mm -hmm. od 3 ili 4, do, ne mogu da naručaju do, da, da do 17 časova, nemamo više večera i tako dalje. Ne zaboravite da je decembar bio potrošački mesec neviđenih razmjera u svakom pogledu. Ka, ka, ajde mm. da se setimo, prošle godine od Samo početka decembra do kraja decembra nikde niste mogli za vreme vikenda da nađete uh, mesto u kafani. Da, da, da. Proslave, individualne, grupne, službene, <laughs> poslodavci, to su sad ugostitelji izgubili i taj mesec je teško nadoknaditi. Tako da pomoć države u ugostiteljskim uh, radnjama i restoranima i hotelima isplaćivanjem jedne ili više minimalnih zarade je i tekako dobro došla, a svi, kažemo, očekujemo kraj pandemije, stabilizaciju i neku normalizaciju. Uh, sa druge strane, mi ćemo u 2021. godinu sigurno imati jedan mali fond da uh, motivišemo ljude koji se bave turizmom mm -hmm. da bolje uređuju svoje kuće. Dakle, sad smo videli da turistički potencijali, odnosno smešteni kapaciteti na staroj planini fale, ali dok nisu nagrnuli ljudi, nismo ni mogli mm -hmm. da vidimo da fale. Stavno da. pričamo, radite, radite, a, a ljudi pitaju o, za koga kad nema gostiju. Sad ih ima, sad je drugi problem, nema kapaciteta, pa sad moramo mm -hmm. da radimo i na kapacitetima. Da podsjetim i da mi preko komunalca smo obuhvatili sva sela što se tiče čišćenja, tako da smo eliminisali divlje deponije i po staroj planini, mada je hima na nekim mm -hmm. izleteštima, ali apelujemo na ljude da koriste kontejnere i po uh, selima u, u okolini, ok, da tako kažem, dolinskim selima i to nas mnogo košta. Dakle, ono što mi uložimo u odvoženje smeća, zamislite 45 km kamion do Dojkinaca i nazad, a tamo nema naplate. Dakle, ceo visok da. ne naplaćujemo. To, to ljudi bar treba da znaju uh, komunalac. Dakle, kad neko počne onu priču, lokalna porezka administracija, skupo ovo, skupo ono, ljudi, ali vi nešto i dobijate od nas, put, vodu, ne naplaćujete, ne mm. naplaćujemo vam otklanjanje smeća, možete se baviti turizmom, sve to treba staviti na vagu plus minus. Mm -hmm. Tako da se kroz e, razne akcije lokalnih preuzeća, snabdevanje vodom, čišćenje okoline, mi brinemo da turizam bude bolji. A, ne sada da kada pričamo o toj nekoj ponudi, A, vi ste i na, na sednici koja je održana pre nešto manje od mesec dana, A, rekli da ne odustajete od izgradnje otvorenog bazena i da će to praktično biti jedan od prioriteta, slobodno da mogu da kažem, a, lokalne samouprave. Mnogi su pitali da li je bilo moguće u toku leta barem ponovo osposobiti na mesec dana ono staro kupalište koje su nekada piraćanci koristili navikli, ali čini mi se i vrlo brzo se odvikli a, od njega. Svi znamo da je ono u vlastištvu hidrocentrale, ali kako... Ja mislim da smo se da mi dosta mučili, evo, ja lično i ja i direktor sportskog centra Neša i stalno smo se mučili sa tim da, da to kupolište zaista počne da radi. Međutim, uh, ili zakasni ugovor sa hidrocentralom, onda treba uložiti dosta nav, novca i napora da ti, uh, da, da to kupolište profunkcioniše tri mesta, mm -hmm. treba srediti čišćenje, vodu, Uh, treba menjati vodu, a nemoguće je da vi upravljate velikim kompizacijnim bazenom mm -hmm. preko puta ili hidrocentralom da, da se stalno menja voda. Drugo, oni su imali režime rada, jednog leta su radili, drugog leta su proglasili, da, da. proglasili onaj generalni remont, pa niste da. imali opšte vodu. Dakle, splet okolnosti da mi ne možemo da upravljamo tim kompozicijnim bazenom mm -hmm. na kvalitetan način. Treba obezbediti spasioce, treba obezbediti medicinsku ekipu i tako dalje, tako dalje. Treba uložiti ogroman novac da bi možda radilo dvadesetak dana. Dve godine nismo imali sreću ni sa vremenom. Da. Kišno leto. Mm -hmm. Prošle godine nije bilo, mm -hmm. ali jedne, dve, tri godine unazad. Tako da mislim da je najispravnija odluka da radimo otvoreni plivački kom, kompleks. Razgovarao sam sa hiljade građana i sa hiljade dece i dobili podršku od ljudi. Odbornici su, da kažem, svi apsolutno za izgradnju toga i mi od toga ne da nećemo odustati, nego ćemo to raditi sledeće godine. Ove godine, kao što sam rekao, završen je, a, završena je javna nabavka. Ja mislim da ovih dana načelnik gradske uprave je potpisao ugovor sa odebranim izvedjačem za pripremne radove. To znači svi građevinski radovi u smislu zemljanih radova i pripreme gradilišta treba da budu, urađeni početkom sledećeg godine, ali namjerno smo ove godine sproveli javnu nabavku da bi to obavili u 2020. godini. U budžetu za 2021. godinu smo planirali čitavih 120 miliona dinara za prvu fazu radova, a javna nabavka će ići za ukupno sve radove koji, koji treba da dovedu do toga da mi negde na leto 2022. godine Ja bih volao da to bude tako, svestan sam da prilikom građevinskih radova uvek ima protužetka, da se da kašnjenja, mm. da se izvedjači često žale na loš projektnu dokumentaciju, da ima i nepredviđenih okolnosti, to sam svega svestan, mm -hmm. ali zadat ćemo cilj 2022. leto da se naši mm -hmm. ljudi kupaju, pa ako zbog opravdanih okolnosti to i ne bude 2022. nego završili nekad mm -hmm. malo kasnije, onda ćemo već u 2024. godini da imamo jedan fenomenalni kompleks otvoreni plivački bazeni, fitness park, zatvoreni bazen, stadion. U, uskoro ćemo i to, evo, mala ekskluzivna informacija za vas da kupimo hotel stadion uh -huh. sa svim umetničkim delema. Nadam se da danas neko neće nadlicitirati, uh -huh. jer smo se mi dogovorili sa stečanom upromnicom 1. maja da se nama ponudi da se mi javimo kao kupac, izgleda će morati da ide licitacija, ali mi ćemo sigurno se javimo kao kupac. Javit ćemo se kao kupac svih umetničkih dela, i javit ćemo se kao kupac hotela Stadion. To ćemo u rebalansu u februaru 2021. godine opredeliti za to negde 25 miliona dinara iz viška sredstava. I ako i to kupimo, onda ćemo uz izgradnju terena sa veštačkom travu koji je izvestan, čitav taj deo grada ne samo proglasiti, nego će dobiti svoju funkciju turističko-rekreativni kompleks Pirota i okoline. I imaće svoju svrhu nadalje siguran. Mm -hmm. Uh, ja Sada, uh, kada već pominjamo to i pričamo, uh, pojedini predstavnici su opozicije su tvrdili da prednost bi trebalo da ima nova zgrada hitne pomoći, s obzirom da se i o njoj puno priča, pričalo u našem gradu, pričalo se i u predizbornoj uh, kampanji. Znamo da se radi veliki projekat rekonstrukcije pirotske uh, bolnice, da se i o tome pominjalo. To je poprlično teško sad u čitavim ovim COVID uslovima, uh, naravno, ali... Šta se dešava sa zgradom hitne pomoći? Rekonstrukcija Pirotske bolnice se, je, počela je juče zvanično. Da, Da, dakle, Naravno, da. Vrednost 2 miliona i nešto miliona eura. I to je faza sređivanja, spoljno sređivanje bolnice, dakle energetska efikasnost, stolarija, solarni paneli, kotao i tako dalje i tako dalje. I tek ćemo da radimo projektnu dokumentaciju za unutrašnje sređivanje bolnica, od investiranja u zdravstvene ustavne se nije odustalo. Što se tiče zgrade hitne pomoći, nije sad to uslovljeno jedno ili drugo. Mm -hmm. Uh, hitna pomoć sada postoji i funkcioniše, doista u neadekvatnim uslovima, ali postoji i funkcioniše, a bazena nema. Sa druge strane, zgrada hitne pomoći je 100 miliona dinara, jer za to ćemo uskoro dobiti građevinsku dozvolu, pa ćemo tražiti ili pomoć ministarstva nekog, ili čak kancelarije za javno ulaganja, ili ćemo mi pokušati da u toku 2021. ili druge godine odvojimo novac za to. Dakle, pirotu treba zgrada hitne pomoći, zato u ostalo mi radimo projektnu mm -hmm. dokumentaciju i, nju, i zgradu hitne pomoći ćemo napraviti. Da li će to biti tokom 2021. ili druge, to je po meni manje bitno, jer sada postoji hitna pomoć. Ponavljam, postoji jeste da radi u malim, manjim uslovima i neadekvatnim uslovima, evo je tu u ulici Čirilije Metodije, ali postoji, nisu na ulici. A ovo će biti zgrada koja će, takođe u ulici Čirilije Metodije, mm -hmm. tamo prema, preko puta škole, mladost da se gradi. Biće to na parceli koja onako nije mnogo komforna, ali ispunjava sve tehničke uslove. Mislim da će ta zgrada biti mnogo bolja i sagradit ćemo joj tokom naredne godine sigurno. Tako da ne bih ja stavljao dilemu pred odbornike mm -hmm. ili pred građane Pirota ili, jedno i... ili drugo. Kao što su u ovim vremenima a, humanitarne pomoći svi hvalili što smo odustali od nove godine. Ja mm -hmm. kažem bolje da smo slavili novu godinu. A da nije bilo <laughs> jer, svega? Da nije bilo svega ovog. Jer također nije bilo ili pomoći deci ili slaviti mm -hmm. novu godinu. Mi deci pomažemo tokom čitave godine. Mm -hmm. A ovo je samo dodatno još pomaganje. I nijedno dete u Pirotu daj Bože da ih nema, da im ne treba pomoć, ali kad ih ima i kad im treba, nije ostalo bez pomoći gradske uprave. Tako da nemojmo da stvaramo tu e, neku veštačku dilemu, jedno ili drugo. Treba i jedno i drugo. Kada pričamo o zdravstvu, zaista mislim da bi mi zamirili ako vas ne bi pitao. Znam da je situacija u domu zdravlja i iz razgovora sa lekarima je poprilično dobra, poprilično stabilna, da ti ljudi su svesni težine svog zadatka koji rade i da sve to funkcioniše poprilično o, normalno. O stanju u Pirotskoj bolnici, kada su pre svega međuljudski odnosi, puno se priča. Znam da niste nadležni. Šta mislite vi o svemu tome? Pa ja mislim da bi ministarstvo trebalo da reaguje. Eto šta mislim. Dakle, ako se puno priča, nekako bi trebalo da reaguje. Imate državnog sekretara koji je Vekić koji je bio u mm -hmm. Pirotu, koji je upoznat sa situacijom u Pirotu, imate ministra, ima mišljenja od naše strane ili mogu da nas pitaju mm. za mišljenje. Ja mislim da treba da se reaguje. Dakle, mm -hmm. previše se priča o Pirotskoj bolnici i unutar Pirotske bolnice se previše priča da bi na neki način trebali da, da reaguju sigurno. E sad, to što vi kažete, ja sam se uvijek suzdržavao da govorim o tome što nije u moje nadležnosti. Mm -hmm. Neću nikada pričati, eh, da sam ja, ja bi to rešao. Ja rešavam ono za šta sam nadležan. Ono za šta su drugi nadležni, neka rešavaju. Nama je najbitnije da ljudi se e, zdravstveno zbrinjavaju. Mm -hmm. I ja zaista odajem poštovanje svim zdravstvenim radnicima. Hajde sad na stranu njihovi unutrašnji odnosi, lični odnosi ili oni kao, kao ne znam, ljudi van, van struke ili van radnog vremena. Ja govorim ove kad su u struci, u toku radnog vremena svima treba odati priznanje jer su se i oni suočili sa nečim nepoznatim. Pazite, sada da su sve one trenutne, akutne, normalne bolesti zapostavljene. Sad su svi u COVID sistemu. I 28. u ponedeljak ćemo mi odati i zvanično priznanje i zahvalnicu ljudima iz zdravstva i Zavodu za javno zdravlje i opštoj bolnici Pirot i Domu zdravlje Pirot i to je, mislim, priznanje za sve zdravstvene radnike. Sad svi imamo nekog rođaka, kolegu, prijatelja, komšinju koji je u zdravstvenom sistemu i znamo koliko su oni iscrpljeni. Ako smo mi iscrpljeni, pričom mm -hmm. i time što gledamo na dnevniku ili na informativnim emisijama svaki dan, a ne učestvujemo u tome. Zamislite koliko su oni istrpljeni koji svakog dana kad odu na posao oblače skafander, ne znam, masku, brinu se da li će biti oni zaraženi, da li će tu zarazu preneti kući. Dakle, apsolutno hvala njima i velika, velika zahvalnost čitavog sistema, čitav, čitave države i zbog toga treba rešavati te konfliktne odnose ako postoje što pre. Da bi ljudi kad odu na posao radili svoj posao. Da se ne bave nekim drugim stvarima. Svratimo na ono što, se, što ste nadložili, Da svratimo i na a, hotel stadion. To će biti, dakle, sada sastavni deo tog kompleksa i stadiona. Mi smo se dugo kao piročanci ponosili kako imamo jedan, od, stalno smo pričali jedan od najlepših malih stadiona ne samo u Srbiji, nego i u bivšoj Jugoslaviji. Ipak i vi ste svesni toga da je vreme učinilo svoje i da taj stadion više ne može da bude jedan od najljepših u Srbiji s obzirom da su rekonstruisani i Čajer i još neki drugi stadion, ali evo Čajer je u našem komšiluku pa ga prvo pominjem i neki drugi stadioni. Da li će moći da se radi i neka rekonstrukcija tog druga stadiona? I sami znate kako izgleda tribina. E, stadion nam ne izgleda dobro. Izgleda onako utegnuto da kažem. Mm. Održava se. Da, teren hirjena, je OK, da. Teren, ali on je učinilo je to što ste vi rekli za vremena. Ali pitanje je imamo li dovoljno resursa i novca da nešto trenutno radimo, jer onda bi se tek postavilo pitanje čekajte, rekonstruišete stadion, mm -hmm. a zgrada hitne pomoći čeka. Da, rekonstruišete stadion, a na primjer, ne znam, niste još završili neke ulice u gradu. E treba da radimo i stadion, ali sad kad kupimo, Bože zdravlje u februaru, martu, uh -huh. kompleks uh, prilaznog parkinga i samog hotela stadion, onda ćemo zaokružiti celinu i onda ćemo da vidimo šta možemo najprej da radimo sa zapadnom tribinom uh -huh. i sa slačionicama. Mislim da je to... Da, da prioritet. Planu, to je prioritet. A tek ćemo posle, ne znam, one tribine, još ništa ne mogu određeno uh -huh. da kažem, ali sigurno, sigurno je to negde na agendi uh, u planu kapitalne uh -huh. investicija, da tako da. kažem. Kada pričamo sada o sportu, Kaši Pirota, po prvi put igraju prvu ligu i radnički igra trenutno prvu ligu. Sa druge strane, nema publike u... Ja sam zaista srećan i ponosan što je televizija Pirot uspela da potpiše ugovor sa televizijom Arena, pa barem Piroćanci putem našeg programa mogu da prate to što kako nastupaju pirotski uh, sportisti. Iz razgovori sa predsednikom uh, Radničkog i sa predsednikom uh, kakvog pirota, oh, oni su mi rekli kao, mi do sada nismo shvatili šta nama znači te ulaznice, čak i to što plaćaju. Cena ulaznice je zaista smešna u odnosu na sve ostalo poprilično, je niska, ali jedan i drugi kažu, bar smo plaćali neke osnovne troškove okay. i stizalo je i do delegata. Sada više svega toga nema. Može li grad nekako da im kompenzuje? Svi znamo teška je situacija, ali sa druge strane svi su bili ponosni kada je Pirot ušao u prvu košarkašku ligu. Pa morat ćemo. Znači mi moramo da održimo nivo finansiranja u sportu na nivo koji smo navikli, a to znači da kao, kao što i deca u prečkolskoj ustanovi i u školama imaju pristine uslove, da imaju i kad se bave sportom i deca i, i, i sportisti. A u pravosti, evo, na primjer, kad hala bi bila puna, 500, 600 ulaznica, da. neka se 300 proda po 100 dinara to je 30.000 dinara. Platiš troškove sudija i da. delegata. I to je to ti je sad i to treba da daš. Euh, ono što je dobro, ima nekih interesovanja oko finansiranja uh, mm -hmm. košarkaškog kluba. Ono što je dobro, košarkaški savez je uplatio značajna finanska sredstva, koliko ja znam, negde oko 5 miliona dinara košarkaš mm -hmm. košarkaškom klubu Pirot tako da su oni podmirili dobar deo svojih finansijskih obaveza, mislim da, da su na nuli, da nemaju nikakva dugovanja. A ono što je interesantno, javljaju se finansijeri za futbolski klub radnički. Mm -hmm. Da li će doći do dogovora, to ćemo videti. Pre svega a, a, je za to odgovor na Skupština futbolskog kluba Radnički i, i ovaj, Upravni odbor futbolskog kluba Radnički, ali koliko ja znam, dogovor je blizu. Mm -hmm. Dogovor je blizu i ako finansijer preuzme finansiranje prvog tima, mi nećemo smanjivati za omladinske selekcije. Znači, mi ćemo kao grad finansirati omladinske selekcije i to u mnogo većem iznosu nego što mm -hmm. sada finansiramo, jer sada kad finansirate futbolski klub radnički u celini, ipak se oni fokusiraju na prvi klub, da, na, na pa prvi nešto tim. malo mm -hmm. na prvi tim, pa nešto manje pare ostane za omladince, a sad ćemo imati odvojene račune i mislim da bi to bilo super za nas. M mm -hmm. bi u ukupnim davanjima za radnički prepolovili sumu, a za te prepolovljene sume bi sve išlo za omladince, znači za njih bi bilo super, a kad prepolovite sumu, onda vam se taj višak sestava uh -huh. stvori za druge klubove. Tako da ćemo, ako se to desi, pojačati finansiranje lokalnih klubova, onih koji igraju u, u niškoj uh -huh. zoni i pretenduju za Srpsku ligu i neke manje klubove će dobiti više novca. Čim se pojavi dodatni novac, mi Do ga ne izbacujemo iz sistema sporta, tu je u sportu. Uh -huh. Uh, u ovom drugom delu emisije, tebi da popričamo, uh, rekao sam da ova godina uh, obeležile su i izbori koji su održani kako na republičkom, tako uh, i na lokalnom nivou. Naravno, mene pre svega zanima uh, ovaj lokalni nivo. Vi ste ovog puta nastupili kao nosilac liste uh, Srpske napredne stranke proš i u prošlom sazivu ste bili u, u koaliciji. Sada imate nešto brojčaniju opoziciju u odnosu na onaj prethodni manac, obzirom da samo jedna grupa građana ima a, sedam odbornika, tu su još i odbornici desnice, a, POKSA, još jedne grupe a, građana. Evo, već je održano nekoliko sednic. Kako vam izgleda ovaj saziv lokalnog parlamenta? Pa okej, okay. dakle, de, možda još rano za ocenu, profilisala se opozicijna grupacija, koja, koja da kažem, po nekoj navici od ranije ne valja ništa. Mhm. Mm I jedna grupa odbornika koji jeste u opoziciji kao što je Poks rođeni za Pirut i desnica koji glasaju za konstruktivne predloge. Mm -hmm. Ja uvek sam govorio da svi odbornici koji učestvuju u radu lokalnog parlamenta treba da imaju e, negde u malom mozgu da učestvuju u radu lokalnog parlamenta koji donosi odluke kao što je budžet, kao što mm -hmm. su projekti evo, e, izgradnja otvornog plivač, plivačkog kompleksa i tako dalje. Pa neka za de, imaju to na umu da će za desetak, petnaest, dvajest godina svojoj deci ili svojim unicima pričati mm -hmm. ja sam bio za izgradnju, u moje vreme je ovo građeno, mm -hmm. ili će bi, pričati mi smo bili protiv. Da. A on pita što si teko bio protiv bazena? Dakle, svi imamo svoju odgovornost, neko veću, neko manju. I tako u skladu sa tom svešću treba da se ponašamo na, na Skupštini. Ja mislim da je ono što smo mi učinili i za mene lično taj korak koji smo učinili kao koalicija za pirot nije bio lak, ali je bio evidentno koristan, mm -hmm. evidentno dobar. I sada kad vidite vi šta se sve dešavalo u državi, šta će se sve dešavati, vi morate da imate zaista neko ukrupnjavanje i neku političku vertikalu i i neku podršku sa svih strana. Mm. Srbija prolazi kroz aj ne ne, ne potrebne teške reči, <guljivate> ludo blesavo, ali kroz teška vremena. Da, da. Kroz teška vremena i morate da imate podršku. Kao što smo videli, nismo usamljeno ostrvo. Ako se desila pandemija u Hrvatskoj, u Rumuniji, desila se i u Srbiji, desila se i u Pirotu. Da, da. Tako i Pirot nije usamljeno u odnosu na na čitavu Srbiju i vi morate da znate u kakvim okolnostima lokalnim, uh, državnim mm -hmm. i međudržavnim radite da bi vodili to što se zove brod, pirot, kompanija, lokalna samuprava na najbolji mogući način. I tako sam se ja ponašao svih ovih godina, pa i sada. Mm -hmm. Kad već pominjete to, bilo je određenih trvenja i u gradskom odboru u Srpske napredne stranke. Ove nedelje zvanično Dragana Tončić je uh, postavljena uh, za prvu osobu uh, gradskog odbora uh, SNS. To je sada potpuno stabilna situacija. Ja mislim da jeste. Dakle, bila je u promilima trvljenja ili mm -hmm. nezadovoljstva što je potpuno normalno. Mislim da je Dragana Tončić pravi izbor, dugo je tu, dugo je već na funkciji načelnika, dobro obavlja svoj posao, profilisala se i kao žena, kao kadra koji može da obavlja i politički deo posla i stručni deo posla kao načelnica. Ima ona, po meni, ne samo afiniteta i ambicija, nego mm -hmm. mogućnosti da se bavi i drugim poslovima u, u lokalnom samoupravljenju na teritoriji grada u narednom periodu i Mislim da je to pravi izbor. E, na Sada, o, ove nedelje u Pirotu posetila i Marija Obradović, o, ministarka za državnu upravu i lokalnu samupravu. Imamo se priliku i s njom da razgovaramo ovde kod nas o, u studiju, pa da popričamo i o tim nekim odnosima koje a, idu sa vladom. Ona je rekla da je potpuno svesna da su lokalne samouprave, a, kada je bila ovde gošća kod nas, a, uložile dosta sredstava, neplaniranih sredstava za sredstva za higijenu, za, kao pomoć bolnicama, ali da država ipak ne može da im vrati ta, da nadoknadi ta sredstva, jer svi moraju da budu svesni da su ovo jako teška vremena. Ali je takođe rekla da ona veruje da Pirot stoji poprilično stabilno i da treba pomoći nekim drugim manjim sredinama kao što su okolne opštine Pirot ovde kod nas. Kako je vaše mišljenje o tome? Pa ja mislim da je u pravu, dakle, zaista treba da budemo solidarni. Ne možemo da kažemo mi super, imamo 500 miliona dinara na računu, ostvarili smo dobu građevinsku sezonu, ali šta me briga za babušnicu i Dimitrovo, dajte nama mm -hmm. za neke nove projekte. U ovim vremenima, kada apelujemo na solidarnost, treba da pokažete i ličnu solidarnost. Mi smo dobili sredstva od Ministarstva za lokalnu samupravu u iznosu od 5,2 miliona dinara za jedinstveno upravno mesto. Mm -hmm. Mi smo kao grad još više uložili, nekde oko 8 miliona dinara. A ako govorimo o 2021. godini, sigurno ćemo dobiti još neka sredstva, ali ako je potrebnije Dimitri Urodu ili babušnici koji onako loše stoje, pomognite ljudi prvo njih. Da ne zaboravimo da smo mi na predlog predsjednika Vučića i rešenjem iz tekuće rezerve u ovoj mesecu dobili 60 milijana dinara koje ćemo iskoristiti u narodne godine. To je i tekako velika pomoć. Mm -hmm. Mi sad razgovaramo o tome da neke lokalne samuprave koje su dobile različite iznose, neki 10 miliona, neki 20, evo mi smo dobili 60, da će to koristiti za povraćaj dugova, za plaćanje grejanje, za možda zdravstvo, mm -hmm. a mi ćemo tih 60 miliona dinara predložiti za investicije. Ja sad mogu da kažem između čega se dvomimo, ali to će mm -hmm. biti pitanje rebalansa u februaru. Ja mislim da ćemo deo tog novca upotrebiti za sanaciju klizišta prema toplom dolu, gde je urađena projektna dokumentacija, gde smo procenile da negde oko 25-30 miliona dinara treba za sanaciju tog klizišta i da ćemo pola, to je dakle pola para, a pola para ćemo urediti trg od banke Inteza da, i pored doma vojske <kuh> i ovih postastičanica <kuh> rekord tamo da, do, do euforije. Znači <kuh> to je sad predlog koji ćemo vjerojatno predložiti odbornicima i evo, od tih uh, para koje smo dobili nenajavljeno, Uradit ćemo dva velika projekta koje su potrebne na gradu. Mm -hmm. I to je tekako pomoć države. I to je za mene dosta za za, da. za, za 2021. godinu. Od od države, mm -hmm. mislim, od nekog ministarstva. Jurićemo ministarstvo ekologije, kao što sam rekao u prvom delu emisije, i za kompostanu, i za uh, saniranje postojećih smetlišta. Jurićemo KF-e i očekujem da uradimo postrojenje za prišćavanje otpadnih voda. Dakle, bit će tu još dodatnih para za Pirot i za projekte u Pirotu a mi ćemo iz našeg budžeta gledati da radimo otvorni plivački kompleks, završetak kanalizacije u izvoru, asfaltiranje izvora, iz asfaltiranje drugih putnih pravaca koji su potrebni i tako dalje. Sada kad pričate o tim nekim dodatnim sredstvama, Pirot je nekada bio lider kada su u pitanju prekogranični projekti i svi su hvalili način na koji se rade projekti ovde kod nas. Mislite li u ovom vremenu pandemije da će Evropska unija imati ta neka sredstva da otvara te neke fondo, da otvara neke konkurse sa tih IPA i preko graničnih fondova? Pa čekajte, oni su izglasali budžet sedmogodišnji, je li tako? Da, ali... Ako su izglasali sedmogodišnji budžet, u tom sedmogodišnjem budžetu 2021. 2027. valjda im je tako budžet. Mhm. Uh -huh. Uh, ima predviđenih para i za ove fondove. Da, ali se pokazalo Ka? da države ovoga puta ne žele da daju jedno drugo i čak i najosnovnije stvari. Znam, su... bilo je ono problema Mađarska i Poljska, da, da. čini mi se, blokiraju usvajanje budžeta, pa je bio dogovor, da, da. pa Nemačka. Mm -hmm. Ali, mm. evo, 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 samo primjera i da to što možda neko misli o čemu ovi pričaju ima репликација uh, replikacija na naše funkcionisanje. Dakle taj evropski budžet, mhm, uh -huh. je u nekom malo, malo, malo procentu se odnosi na prekogranični budžet Srbija-Bugarska i odnosi se na projekte koji se realizuju u Pirotu. Uh -huh. Dakle evo tu je još jedan, kažem, uh, da ljudi shvate odnos da sve što se dešava u Evropi polako se prenese i na Pirot. Uh -huh. Mi imamo najave da će na proleće, da li je to april ili maj biti konkurs za nove prekogranične projekte. Uh -huh. I mi se spremamo. Naći ovaj konkurs koji je bio cela 2020. je odložena, malte ne, i tek smo skoro potpisali da. za teren sa veštačkom travom. Da podsjetim da smo imali vrlo dobar projekat sportskog centra za uspostavljanje javnih bicikli sa servisnim stanicama za bicikle, sa sa ovim mrežom odakle dokle možete da uzmete javne bicikle i da je zbog partnera iz Bugarske taj mm -hmm. projekat propao. Tražit ćemo novog partnera i to ćemo vjerovatno predložiti. Još ćemo mnogo mm -hmm. toga predložiti tokom 2021. godine, vidit ćemo, šta, vidit ćemo šta će biti prioriteti. Vrlo važno mm -hmm. je kako će a, taj konkurs definisati prioritete. Nekad su prioriteti bili mladi, pa vi tražite projekte koje su vezane za mlade, pa turizam, održavi turizam, pa ne znam, razmena kulturnog nasledđa i tako dalje. Sad ćemo vidjeti šta su mm -hmm. prioriteti. Ako su prioriteti, a, prilagodit ćemo se da, prioritetima. Ja sada kada pričamo o tim nekim investi, investicijama koje dolaze a, sa strane Pre par nedelja u Gradskoj skupštini priređen je i promocija praktično, jeste da je privatna investicija u pitanju, ali i prezentacija planinarskog doma, tačnije planinarskog doma koju je kupio Nikola Mirotić, sada košarkaš Barcelona, ali nekada i NBA igrač, zaista jedan od najboljih evropskih igrača. Koliko te privatne investicije neke znače za Pirata? Pa sve je sadržano na privatnim investicijama. Da, da. su one velike i od, mm. od multinacionalnih kompanija mm. kao što je Michelin? Da, Mišelin, da, da, da jer su neke manje da tamo neki čovek u krupcu pravi krupcu, da sam onako uh, proizvoljno krupac, plastenik, sve mm. su to privatne investicije. A mi kao lokalna samuprava smo servis građana i privrede i pravimo infrastrukturu. I ono što smo radili kao infrastrukturu se pokazuje kao dobro i da se samo skrenem na te regionalne puteve, mm -hmm. dakle put prema planirarskom domu će biti u, u toku sledeće godine renoviran, bar ovaj deo od malog mosta do kamenoloma kitka. Tokom ove godine se već renovira tamo kod manastira Svetog Ilije i sledeće godine će biti završeno, ove godine se završaju zemljani radovi, slavinja i zatovci. I ceo taj putni pravac je tekako bitan za razvoj planinskog turizma i za ove investicije koje mm -hmm. ste vi napomenuli. Ja ne bih uopšte izdvajao, jer smo videli i kroz prezentaciju da su povezane investicije iz radnja planinarskog doma, odnosno hotela mm -hmm. na planinarskom domu i revitalizacije farma, farme, u uh, bele, bele vode u, u Rostovnoj Českog lavi, nikakve godine. Da, pa, uh, I mene su oduševili uh, ljudi koji sada vode tu mm -hmm. farmu, koji su vlasnici farme, koji su u nekim rodminskim odnosima sa Nikolom, tamo je sigurno već preko miliona i više mm -hmm. hiljada eura uloženo. I ja planiram da obiđemo tu farmu sa medijima, da vidimo nove objekte. Tamo već ima 750 ovaca, tamo imamo farmu malu konja. Dakle, kompatibilna je ta priča i zaista je dobro osmišljen koncept. Stara planina sa luksuznim hotelom, sa mogućnošću čak i da prima ekipe sportske na smeštaj i na pripreme i tu u blizini priroda počevši od ne znam rostomačkog vrela do tupavice do drugih do drugih planinarskih izletišta sa ogromnom farmom koja može da vam pruži ugođaj i na farmi ali ono što je danas preko potrebno i što se najviše traže zdravu hranu. Mm -hmm. Kad već spomenete tu zdravu hranu, brendiranje proizvoda vi ste često isticali da je Pirot grad sa najviše brendova u Srbiji. Pomenuli smo da je januara vrlo teško će biti održan sajom pirotske peglade kobasice. Ipak postoje neke ideje da to ne zamre ni čak i u ovim teškim trenucima. Ja kao popagaj možda ponavljam ljudima u pirotu, ali to stalno treba ponavljati i ljudima sa strane. Pirot je grad brendova. Ako imate u Srbiji brendove, imate ih u pirotu. Čilin, Peglana, Kačkavalj, ne znam, jagnje i tako dalje. Evo sad, sto godina Zavoda za intelektualnu svojinu. Pa mm -hmm. da su bez veze stavili pirotski ćilim. Da, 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 da. Naravno da nisu. Mi smo preko Zavoda za intelektualnu svojinu mm -hmm. u stvari zaštitili dijelovsko poreklo pirotskog ćilima, ali su i oni na taj način potvrdili da je to jedan od brendova Srbije. Mm -hmm. Mi ćemo vjerojatno uspeti i u nameri zajedno sa, tad je to vodila, ne znam da li je nastavila Zorana Mihajlović kao neka osoba koja je vodila račun rodno jerno pravnosti i sa naledom da Pirotski ćilim stavimo na listu nasljeđa kulturnog naslijeđa UNESCO što je još jedna stepenica više. I ono što ste vi rekli sa peglom i kobastom činili smo da smo ja sa tim Sajmom podigli do, mm -hmm. do onako vidljivih razmera za celo u Srbiju, svi pričaju o peglanoj kobastiji i svi kad dođe ovde kaže gde da kupimo, gde mm -hmm. da kupimo, što je šansa za i mi smo sada u problemu kako da održimo Sajam a da ne prekinemo mm -hmm. tu tradiciju, a da poštojemo sve epidemiološke mere. I koliko god to bilo čudno, mm -hmm. i već ćete u tome učestvovati sa obzirom da ste u organizacijnom odboru, morat ćemo da sajam napravimo online. Ako su poljoprivredni sajam u Novom Sadu mogli Dobre. da naprave online, mm -hmm. moći ćemo mi i sajam pegla neko To verovatno znači da ćemo snimiti video klipove o proizvođačima, da ćemo to postaviti na neki sajt, da ljudi imaju kontakt sa njima, da mogu da naruče online, a da neće biti fizički u sportskoj hali, sajma, štandova, ljudi, pa se nadamo da će 2022. godine ponovo biti i toga. Bližimo se polako kraju emisije, a, još jedna stvar koju nismo pomenuli, a čini mi se da je postala jako interesantna u Pirotu, a to je da je tokom ove godine snimljeno, ja ne znam koliko filmova ili serija da. u, u našem gradu, u našoj okolini i ljudi koji prate društvene mreže mogu da vide da su brojni piroćanci postali između ostalog i glumci. Što statisti, što se pojavljaju. I da su brojni glumci bili u pirotu. <laughs> da, da, i da su brojni glumci uh, uh, bili u pirotu. Imali pirot koristi od toga? Kako da ne. Dakle, kad smo pričali o onom delu emisije o, o problemima u ugostiteljstvu, Mm -hmm. Ja sam zaboravio da kažem, jel evo vi ste dali mm -hmm. slag da je popunjenost pirotskog hotela bila 95% sve vreme zbog mm -hmm. filmskih ekipa. Da. Nije bilo gostiju sa strane, nije mm -hmm. bilo bugara, ali je bilo filmskih ekipa koji su ovde snimali filmove. Mi smo pre nekoliko godina, takođe se to možda nekom učinilo kao šta ovi mlate, šta se time bave, uh, proglasili Pirot i ne samo proglasili, nego i sertifikovali kao film-friendly film okruženje. Mm -hmm. Dakle, prijatelj za snimanje filmova. U tom trenutku nam se to činilo možda čudno, ali ovo sad se pokazalo ispravno kao to. Znači, mi kao lokalna samuprava smo film friendly. Mm -hmm. Oni koji žele da snime film, mi imamo moguće ovom korišćenje lokacija, logistiku, a logistika nije mali posao. Znači, organizacija saobraćaja, kontakt sa statistima, korišćenje lokacije na tvrđavi, muzeju i tako dalje, i tako dalje. I od toga sigurno imamo korist. Imamo korist i direktno. Evo, ljudi su ovaj, spavali par meseci, popunili kapacitete u Pirotu, Imamo koriste od reklame. Jedan Miloš Biković se, na primjer, slikao na našoj tvrđavi. Da. Dakle, i naše turističke potencije. A i stati ste se dobijali Nebite, određenu da. platu? Naše naše nači, turističke atrakcije promovišemo dodatno, statisti dobiju neke dnevnice kako da nemamo, koristite vam posla. Pa filmska industrija je jedna mm. ogromna industrija. Mm -hmm. to bi, I Srbija se bori da bude uh, zemlja gde se snimaju filmovi, a kamoli lokalne samoprave. Dobro, o, za kraju... Nadam se da ćete biti gosti našeg novogodišnjeg programa, s obzirom da uprko s ovim svim dešavanjima mi ćemo i ove godine raditi novogodišnji program. Uživo li, evo i sada, neka generalna, što biste poželili piroćancima za sljedeću godinu? Oću, bit, oću sigurno ću mm. biti <laughs> gost uh, i mislim da će biti najgledanije. Da, Uvijek zazirano. je bila gledana ta, ta emisija, ali sada ljudi kad nemaju neke maslovne proslove će se skoncentrisati još više na TV. Uh, univerzalno smo želeli ljudima zdravlje, ali sada zaista i sveg srca želimo ljudima zdravlje jer je najpotrebnije. Kad imamo zdravlje imat ćemo sve ostale. I zaista molim ljude da ne napuštaju svoje ciljeve. Uh -huh. Imaćemo mi problema kad prođe ova pandemija druge vrste, ali će se odraziti i, i mentalno na ljude. Vidjet ćete, neki uh -huh. će biti u depresiji, neki će ko zna šta, da. već skrenuti sa nekih svojih fokusa, dakle zdravlje, optimizam i ciljeve koje treba da ostvarujemo. Pane Vasiću, hvala vam na vremenu koju ste ovog puta posvetili gledovacima televizije Pirot. Hvala i vama, i svako dobro vam želim, pre svega zdravlje i da smo u kontinuitetu tu. Vidim, prošetao sam televizijom, nema odsutnih, da, super. Hvala još jedno. Hvala i vama. Dakle, poštovani gledovci, bilo je ovo posljednje ovogodišnje izdanje emisije Oni kažu. Ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, ja vas pozdravljam i naravno pozivam vas da ostanete dalje sa nama. Prijetno.